misliš. To jest misliš. Ma ja ne mislim, to ja sam ti pričao za pre. Ja nisam ti pričao da ćeš ti kad ideš da tražiš nekog družujaca. Kad sam to spomenuo? Nikad. Ali ti, opet ti kažem da ti ne znaš. Ne znaš, ja, ti samo znaš ono što sam ja ovdje ispričala. Ja sam ovdje ispričala samo neke okvirne stvari. Ti ne možeš da zaključiš po nekim, po ne znam, to što Milan kaže da je dobro kao što su se, ne znam, otvarali mojete ili ne znam šta. Ti možeš tu da zaključiš da, ne znam, moj život je bio ono med i mlijeko i ne znam šta se ne. Pa to mora tako ispada po svemu. Ne, nije tako, vjerujem da nije tako. Nije ni slično tamo. Med i mlijeko je možda bilo samo u ovom tu zadnjem periodu u ove vezi, ali prije toga nije bilo ni približno slično med i mlijeko, vjerujem. Samo što ja ne želim ni da iznosim detalje. Ne treba da iznosim. O mom djetinstvu, a da kada bi iznijela, možda bi neke stvari bile malo razumnije zbog čega se to desilo prije 7 godina, kapiraš? Ne želim ništa da iznosim. Dobro, rekla si mi o neke stvari. Pa, ti onda iznaš, ne kapiram zbog čega onda govoriš to što govoriš. Dobro, jesi ti rekao zašto sam reagovao na to što si ti rekla? Ja sam teo te pecem, sam teo da te ponizim, da plačeš, kraj pameti mi nije bilo. Kad sam vidio plačeš, smorio sam se. Kad sam vidio da nećeš tortu, onda sam iskulirao, rekao sam, stvarno je, brate, ti si istripovao. Razumeš? Pa zbog to što to ovdje svi rade, onda kad ti još to kažeš, onda mi još teže. Ali sam ja jednom trenutku nisam tebe rekao da ti tražiš samo buržuje da ovo dono. Samo sam rekao da si živjela lagodnije i da će biti teško se prilagodiš. I to je poenta cijele priče. Nisi samo to, Filipe. Nisi samo to. To jesi rekao, nisi samo to. Ne možeš govoriti da 3 sata se svodilo samo na to jednu rečenicu. Sva šta si rekao. Kad je što je poenta bila? Nije mi uopšte bilo... Ti si mene htio poniziti svjesno zbog to što se ti osjećao poniženim zbog one sprdnje sa... Evo, to je poenta. Da ste te ponizim, koristio bi odvratne riječi. Ne, pa nisi htio da koristiš odvratne riječi zbog to što ono što sam ja rekla bilo u šali. Ne možete pravo da mene ponižaš sa odvratnim riječima, ali si mi vratio ne jednakom mjerom, nego si mi vratio troduplo gore. Ja sam htio da te pecnem s onim mećicama i ono. Unijem ti se ostatak razgovora, došao sam od sebe. Nije mi uopšte bila namjera dođe do toga. Došlo samo od sebe. Razumeš, ja ne bih ni spominjao te metlice to da ti nisi ovo rekla za spora. Razumeš? Znači, ja nemam potrebu tebe da spušta. I onda se, nadovezivala sam ja onda tražila od tebe da ti kažeš cijelu moju radnu knjižicu, onda si ti to govorio kao da ja potenciram da kao moja nešto, ja to što sam radila je nešto wow, uopće ja niti se hvalim to što sam radila, niti ja potenciram šta sam radila, koliko sam radila, do kad sam radila, nego jednostavno me smorilo to i onda se nastavilo da ja moram da govorim tebi koliko stalem ja u štek, od koliko, razumiješ, počela sam da ti se pravim kako bi te zaustavila da više to ne radiš. Ako to ovdje neki pojedinci koriste u svađi sa mnom, pa bre, ne moraš ti da koristiš to u svađi sa mnom. Ne kapiram. Dobro, da to jesu. To si kao priznal, sad ne znam kako će se pokažeš, kako će se vidi sad naredno. Ali od onda... Pa rekao sam ti, ja sam rekao iskreno. Ti je rekao sad ovo zbog spuštanja lopta. Ja sam spuštio lopta onda kad ste pružili ruku, to da. Nikad nisam ustao. I kad se ti donovao tort? To sam ti ja, to je drugo, ja i ti kad sam posljedno što da kažem. Kad sam vidio te vrlo da si se odbio izrela, onda sam vrlo te skrivao. Ovako ne ustane svojeno, nikad nisam ustao, niti bi ustao. Samo što na sastanku je nije tako da iskalimelo na taj način. Tad si tek smorio. Njemu, to je vaš, i jesi li kad god sam ustao... Koji kurac se javre s tobom svađam u gluposti. Kakve probleme ovdje ljudi imaju, mi se svađamo zbog... Ja ne verujem, brate, se... Ja ne znam šta je ovo, majke mi. Glupusti se, svađam. Ja ne govorim, brate. Samo, brate, ja ne znam. Ne znamo šta ćemo od sebe više jebati. Bolje da čutimo nego da lupetamo gluposti. Ja volim da pričam s tom, ja volim da... Volim ja, brate.
da imam debate s tom, ali bre, ne da se indirektno spuštamo, kapiraš? Ako neko ne treba da se spušta ovdje i vrijeđa, to smo ja i ti. Ako neko treba da se tu drži skupa, onda smo ja i ti. Da se skuplja pa da pukne za hleb. Spremi ovo, ne treba to. Šta? Spremi to, treba će. Ma ima vreš pola roda. Ja to osjetim. Dosta neko vreme i onda... Preko dva mjeseca.